Kako navode organizatori, organizacija je tekla savršeno, što je svakako retko, pogotovo kada su festivali u pitanju. Tokom tri festivalska dana posetioci mogu da degustiraju kafu, čokoladu, kupe proizvode, pogledaju knjige, prisustvuju interesantnim predavanjima o kafi i čokoladi, učestvuju u radionicama i na tribinama. Zanimljivo je da će na panel diskusiji učestvovati i jedina profesionalna degustatorka čokolade iz Srbije. Festival će obeležiti i izložba, a posetioci će moći da se upoznaju sa istorijom nastanka toplih napitaka. U naredna tri dana možemo očekujemo najviše edukativni karakter, što ako na momenac se ne čini kada se kaže festival, mi ovdje imamo dosta radionica za decu, imamo ukrašavanje raznim čokoladama i razne neke fontane čokoladne, između ostalog tu će biti ukrašanje nekih medenjaka i svega ono što se poslužuje uz kafu i negde čokolada, kafa i knjiga su se zaista spojile. Kad sve to ukrasite i sredite, onda lepo pročitate koju stranicu knjige. S obzirom smo izdavačka i kuće, mi imamo i neka naša izdanja, bit će i promocija knjige. Ono što možda se pomene i na čega dajemo akcenat su naša deca, bit će dve radionice u subotu i nedelju za najmlađe i nadamo se da će to onako naići na lepo interesovanje. Za sve posetioce je besplatan ulaz, mogu da pogledaju kako se degustira čokolada. Festival je koncipiran tako da izlagači budu svrstani u tri ulice, ulice čokolade, knjige i kafe. Institucionalno je podržan od Gradske uprave za privredu i Pokrajinskog sekretarijata za privredu i turizam. Zadovoljstvo mi je što danas možemo da pristupimo otvaranje prvog festivala ukusa knjige, čokolade i kafe. Ova manifestacija po meni treba da ima dva značaja, da se predstave proizvođači i distributeri kafe, čokolade i izdavači knjiga, a sa druge strane da posetioci mogu da uživaju, pre svega rekao bih oni koji su hedonisti, da uživaju u kafi, čokoladi i knjizi i da dođu ovdje da probaju proizvode i eventualno kupe. Grad Novi Sad je sa zadovoljstvom podržao ovakvu manifestaciju jer smo mišljenja da ovakve usko specijalizovane manifestacije imaju budućnost i trebaju da postoje. Mi u suštini podržavamo sve manifestacije koje imaju neke elemente privrede i turizma. To nam je jako bitno. Ja kako sam kao pomoćnik za privredu, naravno uvek mi je značajno da vidim naše preduzetnike koji nešto rade, stvaraju. Ali opet sa druge strane i dajemo pun naš doprinos svim manifestacijama koje se tiču turizma. Organizatori se nadaju da će festival postati tradicionalan i da će se godinama okupljati sve više preduzetnika, ali i turista koji će time dobiti razlog više da posete naš grad.